Dobro jutro! Nenaspani kao i uvek, umorni kao i uvek. Ovaj put ćemo se truditi da ne padnemo na glavu. Imam dve gume vamo za šlepku vezane s ove strane i s ove tri. Dok ne dođemo do Bengvejca, ne mogu sad da okrećem kameru. Tu je Johnny brat s nama. Pokaži zapravo zašto idemo u Čačak. Aha. Pali kofiće, treći put iz prve. Lele što prosidbe, brate. Tića ne zna ništa, naravno, masu ljudi ide s nama, što mi je drago, sestra, zet, sestrić, prijatelji, svi mogući. Tako da, bit će lepo. Johnny može 600, brate. Johnny, ja si ga ubacio ko da ti je dužan. Ostavi menjač u ruci. Ko da ti je dužan, peglamo sa šlepkom, stao sam na pumpu, samo sipam gorivo, sipao sam 3000 kao da se popišu u njega, ali dobro. I držat će do Čačka, pošto ćemo sipati još 3. Tako da u suštini to je to, neću da davim, imat ćemo peripetiju samo sa nabacivanjem auta na šlepku, zato što su mi crkli jastuci na šlepki, ali jebi ga, i to ćemo nekako rešiti. Miša je ponovo daske, bit će nas tamo još gde je auto, još trojica, tako da ukupno petorica, 5 glave je pametnije od jedne, petoduplo, tako da ćemo zbombati nešto, pićemo i barcem, idemo po auto i to je to, jebi ga, otkud vam, kad ga načovarimo dobit ćete neki snimak, čekao da nema policije, spustimo telefon, nemojte da drkate telefon i da vozite, nema policije, sad možete. Kad ima policije? Kad ima policije? Brother, if they don't see, it's illegal. Only when they see, it's not legal. Tako da, jevi ga, idemo, pičimo, ček da vam pokažem ovako, stani. Tu su dve i tamo kod Johnnyja, sa Johnnyja su dve, vezu sam i španirao. Tri, da. Tri su još. Još što meni kaže, prošli put kaže, tu su ove dve gume. Koje dve misli se, jebem li ti sunce, 3 treba mi da imaju, ja pogleda, rekao, noti, ve. Pazile. Pada kiša, tako da... Mokar asfalt, to je lepo. Pa dobro, lepo je za gume, ali mogla bi malo nakvasiti stazu, mogla bi. Iskreno, bit će malo više kočnice, ali ne ručne, nego nožne, ručnu ni nemam. Ručna je, vrate, sila. Tako da to je to, pa ćemo da vidimo. Koliko vole, molim vas samo, znači, kogod da gleda, ako može, brate, ako može da, samo da mi učini uslugu, kad idete tako i kad vidite imate šleper, kamion, šlepku iza vas, da znate samo da mi ne možemo zakočimo odmah u istom momentu, brate. Pošto je šlepka verovatno servisirana kad nikad, ili su kočnice svakako lošije, brate, zašto se troše, brate, sve molim vas samo kad skrećete ili nešto, dajte migavac na vreme da ja znam ili bilo ko da zna da krene da staje, a ne da nabodete na kočnicu ili da ulazite ispred nas na semafor ili ostalo, zašto će vas neko zgužvati ko govno, zašto neće moći stane. To nije cool. Da, nije cool, ne, realno nije. Ne. To smo sad zaključili, imamo skalu, da li je cool ili nije, ovo je baš skroz doli, skroz nije cool. Tako da, eto, pičimo, zove me Miša, jebaće mi majke, ali već kasnimo, tako da, ništa, vidimo se kad natovarimo auto i kad krenemo ka Čačku. Ajde, zdravo. Ajde, pali ga, jebata. Nemo struje da Mi ćemo kurac dok izguramo od ovdje. A? Nema truje. Kurac dok izguramo od ovdje. Pljoni.
Honda, baby! Reci, ja? Do jaja. Natovarili smo šlepku, pićemo u Čačak, tu su Miša Ljumović, Pale, Johnny naravno sa mnom od jutros. Pićemo jedan ispred, jedan iza, da bude sve okej, malo pre sam se vratio, otvoreno ne znam kako, a suvozačeva ne možemo da otvorimo, goriva kapi, nemamo u njemu, jedno smo ga naterali, što najgore naterali smo ga i bolje nego što sam planirao, zašto je mnogo, da, za malo da spadne, ali top je, baš je top, lego i tu je, pa pićemo u Čačak. Sad će mi mi, Johnny, putek. Evo ga. Lele što čurovi je. Evo nas, stigli smo. Opet jebe auto, šta je problem? Problem je to što je truo ko govno i što neće se upali. Ali odvozali smo 2 kruga, bila su dobre, jer ga nisam snimio. Ali problem što nema nigde, nema mase nigde na autu. To je glavni problem, tako da... Jel verglavar? Jedva. Ma ne, on dok ne krene onako brzo vergla, nema od toga ništa. Eto, to nas zajebava. Morali smo da ga ugasimo jer nam je izbilo crevo. Izbilo nam je crevo odavde. Nisam vidio da nemam šelni, onda smo morali da ga ugasimo, sipali smo antifriz, ali jebi ga, sad opet ne možemo da ga upalimo, jebe nas jako. Tako da vidjet ćemo šta ćemo, otkud znam. Nemam gripa napred. Mislim, nije ni čudo što nema stigruše napred, ali jebi ga, iz stare gume. Pozadi, otkud znam, ne troši toliko gume koliko mi se čini. Ima više, u stvari ima i levih i desnih krivina, ali sad je onako izbalansovano. Imaju jedna dugačka na jednu, jedna na drugu i ovo sve ostalo tranzicije, tako da vidjet ćemo, ima dosta ljudi. Vreme je ono okej, vruće, koji uvek u Čačku. Moram da zalepim ovo na auto. Evo ga, to smo rešili, tako da vidjet ćemo, nadam se da će da upali, pa se javljamo posle. Ovo je buduća žena. Ona to još ne zna. Tako da, to je to, vidjet ćemo. Evo, palili smo ga, dolili smo ulje, moramo da ozračimo sad ovaj antifriz. Ništa bez šlepke. Što ima kamionski kurac, akumulator. Tako da, nemam pojma koliko ampera, vrat, uglavnom ubija. Ništa ne može ga upaliti na šlepke, što je dobro, jer imamo šlepku. Tako da, jebik, sad ćemo vidjeti kako ćemo, šta ćemo da iskombinujemo. U svakom slučaju, sad ću da odem tamo kod Zoće, da mu kažem da sad planiramo to da uradimo. Tako da, eto, čak ne moramo ni na stazi, mogu ovdje pored staze. To je to. Napravit ćemo neku foru, možda bismo mogli i tamo. Da imamo više mesta i ostalo, tako da jebik. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. I to je to. Planiram čak tamo, brate, da odem, da ne idem na stazu. Kako ti kažeš? Zato što je prostrano, ima mesta, taman krug. To je to, stanemo u sredinu, oni oko nas i to je bilo top. Sad ćemo se iskombinati. Šta se šlakirat? Gde si zete? Radnička boja. Bao. Radnička boja. Lele, što biceps, devojke javic. Kakav moćan biceps, brate, a? Devojke javic.
Ramonda, brat je, nema šta, Srbče 100%. Tako da, eto, sad će Miša dozrači vodu, već malo vremena, ali kad prođe kroz sistem, to će sve biti 5 auto. Slušaj, izbilo nam je to crebo, zašto nisam uopšte vidio da nemam šelnu. Ono gore je odlivno do čantre i to je to u suštini. Jeben prevoz. Tako da, eto, to je to. Pa ćemo sad vidjeti u nekom nekim narednim minutima da to iskombinujemo, pa jebik. Da završimo to pa da se vozikamo. Da završimo to ko da me tera neko. Da uradim to. Pa ćemo... Gdje? Mo? Ozbiljno? Jebe u mater. Ajde, ovdje smo da radimo. Da, po njemu ću to urediš. To otvori tako već od kad je kupljeno, kad je to sve urediš. U probnoj vožnji ne treba. Pa ja bi u probnoj vožnji dajte mi edukacije, šta ja da? Nemojte čuti. Možemo da otvori, zato što auto ovdje brzo vozi. Kad poleti kamer, sad ćemo onda.